Reč ima Jelena Žarić Kovačević. Izvolite, gospođo Žarić Kovačević. Hvala vam, gospodine Marinkoviću. Dame i gospodo narodni poslanici, gospođo Mihajlović sa saradnicima, raspravljamo već neko vreme o predlogu zakona o planiranju i izgradnji, ali i o mnogim drugim rezultatima, ali i pitanjima i predlozima vezanim za Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Očekuju nas i ostali predlozi. Ja bih podsjetila samo u ovom trenutku da smo u ovom mandatu na dnevnom redu već imali predlog zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekata izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti i usvojili ga i time doprineli da u najkraćem roku počne izgradnja ovakvih stanova i u Nišu. Tada smo govorili o 188 stanova. Želim da kažem da se grade na lokaciji gde je nekada bila kasarna Stevan Sinđelić, što je oko 3 km daleko od samog centra grada i praktično predstavlja uži centar na kome se gradi i naučno-tehnološki park, čije otvaranje očekujemo ove godine. Dakle, u 7 gradova Srbije biće izgrađeno oko 8.000 kvadrata stanova za pripadnike snaga bezbednosti. Prvo je počela gradnja u Nišu i u Vranju, ali tu su i Kraljevo, Kragujevac, Novi Sad, Beograd i Sremska Mitrovica. Osim svega što sam navela, želim da pomenem i izgradnju stanova za izbeglice u Nišu u naselju Branko Bjegović, koji su u završnoj fazi. Dalje, u naselju Novi Niš se grade stanovi koje je grad preuzeo i koje treba da preda vojsci nakon uknjiženja. To je samo prva tranša stanova na istoj lokaciji gde se nalazi Novi Niš. Je u završnoj fazi druga tranša stanova i očekuje se da po preuzimanju od strane grada i po uknjiženju ti stanovi budu predati vojsci. Znači, očekujemo da zaista 2020. godina bude jako uspešna za Nišlije, jer će je obeležiti realizacija velikih projekata o kojima smo do 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka preuzela vlast, mogli samo da sanjamo. Tome nam je mnogo pomoglo vaše ministarstvo, vlada Srbije, da ne pričamo o tome koliko je predsednik Republike najavio, koliko stvari je najavio i koje god obećanje da je dao za jug Srbije, to obećanje je ispunjeno i sa njegove strane i sa strane vlade Srbije. Niš je postao veliko gradilište, ja se nadam da će tako ostati u budućnosti. Nama je u Nišu dosta i preko glave vladavine Demokratske stranke i njima sličnih, samo ako uporedimo period do 2012. i posle 2012. možemo da se setimo da ništa nije bilo mnogo drugačije nego na Republici. Budžet su očerupali, danas u gradu Nišu imamo stabilan budžet, fabrike su zatvarali i prodavali u bescenje i privatizovali, danas imamo 6 novih fabrika, radna mesta su tada gasili, sada imamo na hiljade novih radnih mesta gde Nišlije mogu da rade, da ne govorim o tome da je do 2012. bilo nula projekata, a sada ima mnogo projekata koji su realizovani u saradnji lokalne samouprave i vlade Republike Srbije i to je nešto što zaista svim građanima Niša služi na ponos. I još nešto, kad smo kod lokacije za izgradnju stanova za pripadnike snaga bezbednosti, pomenula sam kasarnu Stevan Sinđelić i želim da kažem da je taj deo 99. godine bio besomučno bombardovan svakodnevno, zapravo ceo Niš je bio besomučno bombardovan 99. godine. Na toj parceli koja je tada bila bombardovana, sada se grade stanovi. A znate kakva je situacija bila do 2012. godine? 99. godine, ako me pamćenje ne vara, gradonačelnik je bio Zoran Živković i tada niko ništa nije mogao da dobije od ljudi koji su stradali u bombardovanju ukoliko nisu bili članovi Demokratske stranke ili pristalice ovoj politike koju je on tada u gradu zastupao. A danas je naravno potpuno drugačija situacija, danas se grade stanovi bez obzira na stranačku pripadnost, bez obzira na neku drugu pripadnost, već za sve građane Srbije da mogu da ih kupe i da mogu da reše stambena pitanja za sebe i za svoje porodice. Ja se više neću javljati, ja sam iznela, čini mi se danas, dovoljno primera iz Niša i dovoljno primera kako naša lokalna samouprava dobro sarađuje sa vašim ministarstvom i sa vladom Republike Srbije. Ja bih želela da se tako nastavi i želim vam svaki uspeh u daljem radu. Hvala. Hvala, gospođo Žarić Kovačević.
Reč ima profesor dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Hvala vam na svemu što ste izneli, zato što to takođe govori da neki zakoni treba da trpe određene izmene, zato što te izmene donose dobro u onome što mi radimo. I na kraju krajeva svi ovi rezultati koje vlada Srbije napravila, napravila ih je upravo zahvaljujući zakonodavnom okviru koji smo ovde donosili, odnosno usvajali, i određenim izmenama zakona koje smo pravili. Naravno, postoje oni koji su i van ove skupštine, koji su protiv toga ili protiv bilo kakvih promena u ovoj zemlji, da se oni pitaju ko zna gde bi bili, kao što imaju ovde u parlamentu oni koji su protiv svake promene zakona, zato što takođe žele da nas prosto zaustave i vrate na neko prošlo vreme. Ali ono što je, i evo vam upravo primer, vi ste pomenuli stanove koje gradimo za snage bezbednosti. Naprimjer, da nismo promenili prošli put zakon, ne bismo omogućili, dakle, borcima ili dakle, porodicama palih boraca da takođe mogu da kupe te stanove. Prema tome, zakoni je sasvim normalno i prirodno da trpe određene izmene kako bismo napravili bolje rezultate i kako bismo svima omogućili određene mogućnosti iz zakona koje pravimo. Vezano za takođe stanove, ono što smo najavili na početku pre dva dana, a to je da će doći do novih tendera kako u gradu Beogradu, tako i drugim gradovima za nastavak ovog prvog dela izgradnje stanova za snage bezbednosti, biće svakako urađeno do kraja aprila i dalje postoji velika inicijativa i mi se nadamo pozitivnom odgovoru da mogućnost za te stanove dobiju, znači, zdravstveni radnici, profesori i možda neki drugi radnici u drugim preduzećima. Tako da hvala.